u Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat? Pečat ne valja. Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. I prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Pitam ga, rekao, odakle ste vi? Kaže, iz Drulan. Gde ste bili? Bio sam kod drugara. Kod kog drugara? Kaže, mu je Deševac. Pa gde taj čovjek se nalazi? Kaže, da sad je rekao ispred mosta, da li ovamo iza mosta? On tako pričao. Rekao, hoćeš li cigaru? Kaže, može. Ja sam mu dao cigaru, on cigaru zapalio cigaru, popušio cigaru. Međutim, došao milicioner, pita, kaže, rekao, mogu da ga brkam, vidim da li ima ličnu kartu. Imaš ličnu kartu, dokumentaciju? Kaže, imam. Ja ga brkam, nema ličnu kartu, nema ništa u sebi. Međutim, on sedeo tu, naišao hitni pomoć, počeo, kaže, aj milicioner, kaže, aj digni se, kaže, da ideš u bolnicu, kaže. On počeo da ustane, on počeo da pada čovjek i mi smo ga uzeli još jedan drugar i natovarili smo ga u hitni pomoć i oni ga oterali.